Čim si se ti bavio ove nedelje? Hoćeš definiciju ili da ti... Definicija mi ništa ne znači, ja bi da mi objasniš šta. Da, ja bi... Ja, ovo... Primer jedan. Ja sam kao inače jedan revizor iz Sremske Mitrovice. Ja i Mimi Oro smo jedini revizori tog tipa da idemo po kafićima i da se... I zatvaramo glavnu. Da, ja sam nešto vršio reviziju po novinama i po medijima i našao sam interesantnu izjavu jednog ministra koji je isto revizor. Volina. Volina? Da. Dobro. Koji se odlično kotirao na listi. Odlično se kotirao na listi. E, evo ovako. Njegova izjava je da je Grčka imala Vučića, ne bi bila gde je sada. A gde bi bilo? Ne znam da li misli na geografski, da li bi on pomerio. Ja. Misli verovatno na stanje u ekonomiji. Stanje, dobro. E, sad. Grčka je imala Aleksandra? Imala je. Veliko isto? Imala je. Ne većeg nego mi, ali svakako veliki Aleksandar. Ja sam se bavio malo tim. Tražio sam po biblioteci, ne bi verovali. I našao sam knjigu koja govori da je Grčka imala nešto takvo, možda ne u takvom baš obliku kao mi. Donao sam knjigu i da pokažem. To je knjiga Grčki mitovi, pisao Aleksandris Vulinidis. A, Vulinidis. A, čuveni autor. Da, Aleksandris Vulinidis. On je živeo otprilike u vreme Homera. Njih dvojica su dosta, onako bili dve sučeljene škole. Vulinidis je uvek govorio za Homera da se on bavi glasinama, a Vulinidis je imao samo glasove. Javljali su mu se. Javljali su mu se glasovi, da. I on je malo drugačiji. Evo, knjiga je dosta interesantna, počinje sa Svaka čast Zevsu. Kaže, u početku beše opšti haos, a onda stroge reforme. Neko reče, tišina tamo. Bilo je sve izmešano, i nebo, i zemlja, i voda, a onda je srezen prvo taj deo oko vode. To je poznato kao zlatno doba velikih investicija u Grčkoj. I nastane sve na zemlji, i Zevs je bio dosta zadovoljan kako to se izgleda. Jedino nije mogao nekako s ljudima, ta elita ga nije baš podržavala. Nije ga podržavala elita. I onda je jedan od Titana, Prometej, to Vulinidis piše, ne, nisam to ja menjao, da ne pomisli neko. Taj Prometej pokušao da olakša ljudima, budala. Dao im i vatru, ukrotio im bika da im pomognu oko poljoprivrede. I olakše ljudima i to izuzetno razbeslalo Zevsa, jer to je bilo potpuno pogrešno i nije bilo u skladu sa merama štednje. Ko je tad Zevs zastupao i onda je kaznio Prometeja, ali pošto je on bio baš onako, Zevs je bio fin čovjek. Preke, naravno. Nije bio on toliko preke. On je bio dosta tolerantan, pa ga je samo prikovao za hridi da ga orlovi kljucaju u džigericu. Dobro, to u redu. Pa onda, evo, dajde da ne pričam sve, ima tu interesantnih još mitova o Ikaru i Dedalu. Kad su oni poleteli, jeste, pa je Dedal rekao Ikaru, leti ti malo bliže suncu, bolje će se pričati, bolje se i slika kad ima više svetlosti, pa se ovaj spalio, pa pao. Posle Zevs posavetao Dedala da kaže da nije išao on s njim, nego da je on bio na Zakintosu, nešto skijao na vodi. Da nije ni bio tu on. Da, razdali ga. I ne samo to, ajde, to je sad o bogovima priča, ali ima ovaj deo sad kao Ilijada što je Homer opisao, e, Vulinidis isto time bavio i tu je priča o Troji. Spominja se bitke za Troju, opsedali sve godinama, nisu znali kako da uđu unutra, kako da osvoje. Čak je premudri, evo piše, čak i premudri Tomokle pokušao pred kapijama da sedi na stiroporu i štrajkuje glađu. Nije pomoglo ništa. Ništa, e, a onda neko reče, treba nam maketa. Makete uvijek pomognu, velika maketa konja. I tako uđoše. Tu mudrost je Homer pripisao Odiseju, međutim Vulinidis ima drugu teoriju. Kaže da je tu mudro smislio jedan od najvećih heroja tog vremena, Alehil. Da, koji je imao samo jednu slabu tačku. Donju usnu. I njemu ako ispuca ta donja usna, on je gotovi. Onda jedno... Dobro, da ne duži više tu priču.